I u našu emisiju. Halo, dobroveče. On je repostao, evo kad četak. Dobroveče. Dobroveče. Samo možete malo glasnije. Jel me čuje? E, sad vas čujem. Uze, član su dupke, ko što ne vam kaže. Jako loše razumemo ovo sad ništa. Jel me čuje sad? Pa da li prekide, odakle zovete vi? Zovem iz Beograda. E, sad se odlično čujete. E, top. E, ovako. Melovi Renina. Irmina, ti si? Da, da. Opa, dobroveče. Pa da se zaigramo malo realitija, pošto se može, pošto kaže Nenad. Izvoli, Irmina, čula si optužbe? Da, čula sam optužbe. Mislim, ništa novo. On je promenio to pisanje po ruci 10 puta, ako se sjetimo još. Hoćeš da kažeš da lažem? Ne, saslušaj, sad ću ja ispričat pravu priču. A, okej. Ja nemam nikakav problem s tim. Kao što sam rekla, on je to već pričao u kući, kako sam ja njemu napisala da je na ruci da je Tara ovaka, da je Tara onaka. Ne, da je Tara ovaka, nego da si član produkcije i da je Tara ubačena da zavrti igru sam. A, ja ti to rekao. Ali kako je tu Ermina mogla da stane na šaku? Pa neka, sad ću ja Nenada malo posjetiti. To je bila noć, možda 2-3 nedelje posle mog ulaska, ležala smo u krevetu. Tara je bila, tada se nalazila kod Đedovića na krevetu, gdje mene Ša je pitao kao što ona radi non stop kod Đedovića na krevetu. Ja znam koja je... Nije tačno, Irmina, lagiš. Rekla si da ti je Ivana poslala klipove za Taru, ne laži, lažovčino. Ovo ti nije realiti. Napolju smo. Napolju ne možeš da se igraš tamo. Rekla si mi. Po ulazku, ne laži, rekla si mi, Ivana mi je poslala 2 klipa da se dešava između Tare i tebe nešto. Ti si rekla ne, ne dešava se. Planovi produkcije i da imaju zadatak tebe da razvedu, pošto u zadruzi 2 nije pustio za Draganu Mitar i sada su ti nabacili Taru koja je tebe smarala, koja je tebi pisala. Ermina, evo ja sam za poligraf. Ja sam za poligraf, evo. Gdje si bio u strani Ivane, ona je... Biće ti opet 18 negativnih odgovora. Opet ćeš biti lažov. Ermina, ti si lažovčina, pa to loško. To svi znaju. Tara je rekla to za tebe. Nebitno, u svađi ja sam za nju svašta. Ne može to mene poremeti. Ermina, ti si patološki lažov. Kroz ceo reality. Ti si jeftin reality igrač. Ne mislim polovi da dobiješ. Nego jeftine igre. On je igra ono. Sve ne pusti za to kažem. Neću, zato što lažiš. Neću da pusti Milena ovo. Ti si lažov. A da je Đedović to se namjerno radi. Da on vrlo dobro zna što Đedović radi. I da samo on igra igru sa Đedovićem da bi kupovao mir. Jer zna da ne može protiv njega. Evo, ja mogu i za to na poligraf, ali ti ćeš opet pasti kao na 18 pitanja. Ti si patološki lažov, pričala si mi da si član produkcije, sve, i da oni meni nameštaju igru, da ova kuća, evo to ću na poligrafu, to pitanje, da ova kuća meni namešta igru sa Tarom, da je Tara ubačena, da me razvede od Ivane, ali si rekla ovako, ja sam član produkcije, da kuća namešta igru, da je kuća ubacila Taru, da zavrti priču sa mnom. To je sve tvoja priča. Ajmo na poligraf. Evo, ja tvrdim. Ja opet kažem, ja pokušam da kažem kad je to bilo. Ja tvrdim. Šta vi pričate? Kakve vi stvari budalaštine? Ne, nisu budalaštine, to je Ermina rekla. Dobro, ne, ne, pa ona kaže da ti nešto rekao, ti kaže da ona nešto rekao. Ne, pa ja idem na poligraf. Tara je bila tada kod tebe na krevetu. Žovla, ja sam producent i smuo sam se sa Ša. I on je meni rekao, zna koja je ovo igra i zna što se dešava, jer ga u dvojici nisu uspjeli razvesti, a sada u trojku hoće njemu Taru da uvale, zato što je njemu Tara još davno nekad pisala i uhodila. Ja, evo, ja idem na poligraf. Žovla, hajde, patološki, 18 pitanja, 18 padneš. 18 pitanja na poligraf, 18 si pala. Kome ti da pričaš, Milo? Evo, ja idem na poligraf. To je tačno što ti kažeš. Što si onda ušao vezu sa Tarom? Ja tvrdim to. Zato što je to meni glupost. Zato što se meni Tara svidala. Meni se Tara svidala. Ne, ona kaže da si ti rekao, a onda si nakon tih reči ušao. Ma nemoj, že. Ermina je to rekla, ja tvrdim i ja idem na poligraf. Ja tvrdim. Pa, ja isto tvrdim. Ja... Rekli kad sam u zadruze neko tvrdim, kad bacim rovca onim devojkama da ih iznerviram. Slobno, nek ide. Nikad nisam neko tvrdim. Kažem da sam čuo. A ovo tvrdim. To je to. I Franu je pričao isto to, isto za Đedović. Optužila si kuću da ubacila Taru, da si ti član produkcije. Znači, toliko o tome. Ja tvrdim da si mi to rekao. A šta si pričao po kući da sam ti rekao? Ma nema šta. Tara voli da se trebaš konto od njega. Zašto sam sad promijenio priču? Ja tvrdim. Ma ja tvrdim, Ermina. Džabe sve. Ti si promijenio priču. Džabe zlato i dupe. Ja tvrdim. Ja tvrdim. Ali okej, nema veze. Ako ti je lakše, slobodno. Ja tvrdim. Ne, meni nije lakše. Ajmo na poligraf. Evo, hoćeš? O, dobro, idem. A ne, ti i ja, ajmo.
Pitaju tebe da li si rekla, pitaju mene da li si mi rekla. Sam rekla dovoljno je da jedno ide. Ok, idem ja. Evo svi novinari, sve žive kad god hoćete. Ja plaćam samo da vam potvrdim to. I šta ćemo onda kad potvrdim? Pa ništa, potvrdim. Opet ćeš da ispadneš lažu. 19. pitanje na kom si pala. I da vidimo šta si rekao. Da vidimo, postavit ćemo ti pitanje. Si rekao da Đedović i Tara radi za produkciju, da hoće da te razvedu, jer se odvojci nisu to radili. A to su tvoje reze. Pa što ne priznaš? Pa gledalo bi za stolom. A što ne priznaš? Pa dobro, vidi. A to mi sveća se, da je on rekao ta... I kao to je tako, i šta uđe u vezu sa Tarom. Kapiraš? Kako ja mogu šta da razvedem? Kako ja mogu šta da razvedem? Ja sam sam ušao u vezu staru. Meni nije Tara ni govorila, niti ova kuća, niti bilo ko. To su tvoje tvrdnje, gospođo. Tvoje tvrdnje, tvoje da si član produkcije, da ti je kuća. Ja sam čuo šta šta rekla. Ajde ti ponovi to što si rekla. Nije, pošto ja ne mogu, ja sam te čuo, ali nisu te oni čuli. Mnogo mi vruće. Pa vidim da je se mnogo uzbudio. Dobro. Hoću da kažem, mislim, Šaje, ti vrlo dobro znaš koliko ja o tebi znam i šta si mi sve pisao. Ja imam sve prepiske od zadnjih 8 godina. Normalno, sve objavi, sve. Šta bi se desilo? Pa, bilo bi karambol. A sve nek objavi, prije trojke, sve. Ti nam što si ušao u trojku gdje si napisao da znaš da je sve namješteno, da te nisam mogu uspjeli razvesti, sve. Da znaš da radiš, ulaziš. Sve okači, ali ti si meni rekla... To su sve obične gluposti, Irmina. Da si ti, član produkcije, tvrdim odgovorno, član produkcije da si i napisala si mi na ruci da su bacili Taru, da se igra sa mnom i da me razvede. Ivana je tebi poslala, ne, ti si Ivani dva klipa poslala, dva klipa na kojima se vidi da Tara priča u dubiozi, kako pamtim, jebati, posle ovog drila i posle ovog trpanja u mozak, druže, ništa mi ne možete. Gle sad ovo, znači, u dubiozi, da je bila u dubiozi Tara i da si ti, da je Tara pričala Rijaldi, to si ti rekla da si poslala Ivani snimak, da priča kako ja nju gledam, kako ovo ono, kako je već zavrtela priču i za još neki snimak da Ivana rekla ne, nije to tako. I to si mi sve pričala, je li tako, Ermina? E, lažem, Ermina. Da, to je istina. A ovo nije istina prvo. Pa, ja nemam problem da kažem šta je istina i šta nije. E, imaš, daš ti, pa kako kad si u zadruzi rekla, evo ti prva, evo demantovaću te. Kažeš jednu ustaneš pa ja mogu da pričam šta hoću. Ermina, ti si lažu. Ermina, ti si lažu. Pa ti si lažu, druže. Ti si lažu. Smešno se. Vidjeli smo koja je lažala. Vidjeli smo, vidite kako. Pa ti lažočina. Dobro, uglavnom, samo sam htjela to... Jel vas boli što mi niste razdvojili u tamo? Ide na poligraf, gospodin, ja sam već jednom imala čast. Jebi ga, ebi ga što kaže Žika. Ebi ga, u stvari Elza. Pogledaj ovaj domaći film. Sviđa se. Tako. Jermina? Molim. Jel vidiš što kažeš sada je preživao... Da. Ozbiljan pritisak. Yes. Ozbiljan pritisak je preživio Janjuš prošle sezone, a Šani je Sloba. Ni pritiska proživio zato što niko nije smio da prne od Đedovića, zato što ga je on ga je zagotivio i vodio tu računa da ne pobjegne, da sačuva svoj novac. Ja sam u Đedoviću više navrata već rekla bila, paziti malo, on nije sav čist. Ermina, moram nešto da ti kažem, evo šalju mi fanovi slike, mogu ti reći da večeras jako lepo izgledam na ekranu, to mi se sviđa. Što će reći da sam se oporavio, niste uspjeli da me poremetite. Lijepo izgledaš, vidim ja. Hvala ti. Poslužio se isto kada si iz Biafre pobjegao. Pa ja sam u treningu, a ti puštaš stalo kao da, brate, nosiš trojke, jebote. Pa dobro, nema veze, ja sam makar rodila jedno djete. Ja, brate, 41 godinu divi ovo, druži stomaka nigde. Znači, u full, treningu full. Na sav drill koji ste pokušali na tvoju jeftinu reality igru i to čućurenje i noću leze, nekad spava, jebote. Nekad si mogli da spavaš tokom zadruga. A da, gubila si komorana, spavila si kad ne treba ovdje. Napušiš se ti kurca, ološu, raspali, smrljivi, debeli, nakarani, ti ćeš neko komentima da zoveš. Nakazo, Božja. Ovo je početak tvog kraja, vjerujem. Nakazo. Početak tvog kraja. Ajde. Izmanipulisala te... Idemo na poligraf da potvrdimo kako si ovu kuću... U roku 3 minuta... Ajde, kako si pričao. ...manipulisala na sredbine. Znači, ti si opet pokazao naci koliko si glup i ograničen. Da znači, eno... Ali lijepo izgledaš, to je bitno. Dobar ti je den, ja si namazao onu krem koju ti voliš. Ajde, Belade, idi nešto, pojedi Bambija. Upravo jela. Ajde, verujem, isprdela i skenjala 200 puta dupe. Upravo jela. Usranog dupeta 24/7.
Došao bre tamo iz Beča neka fančina igra se isto koja je Jelena. Ona ti je pomagala da smuvaš Ivanu. Ma te, te mi je pomagala, to je priča za babe bre. Molim te, pita Ivanu, šta mi pomagala? Čekajte, Šal, kad si ti lagao sad i učenka? Ma to je ona pričala bre, Milane. Da ma ona je pričala, je meni žao bre, meni glupo bilo da kažem da, da se nisam viđao s njom. Pisao sa njom to veče, me pitala šta ja rekao za posjeća. Gde mi ona pomagala druži? Oni mi ne zna Ivanu. Pa Ivanu, evo nek vam kažem, oni ni ne zna, ne zna. Meni žao, pa kad uđe Jelena, meni žao. Ne znam vam to, kažu, kažu mi da se rekao da je Jelena i jedna su priča za mene. Šebes moj fan. Ko je moj fan? Šeli. Ona, za Šebesa sam istu tu priču pričao, kad si bio vođaj, kad sam mu dao srednji budžet i kad sam punio. Milane, meni je ona smeša, Šele, moj drug. A evo, opet ja kažem, se postoji... O, ona je moj drug, čo moj fan. Ti si... Da, ti si. Vratite snimak kad je Ša bio vođaj, ja sam sedla pored njega i što mi je pričao za Šebesa. Vrate jer snimak, slušaj. Jer se Šebes pobunio kad sušni konci. Slušaj, meni je rekao, ti si trsla, fan, mi na nas, nemate, nismo ti si nebitna, zoveš jednog Ša, kog zovu emisije, okej, okay, sve to meni žao što ja moram, ovo, ja bi najrađe da budem sad kod kuće sa Tarom, da uživamo, gledamo neki film. Verujem. Ali moja obaveza, ja ću da ispunim. A ti sediš, prdiš, smrdiš i dalje se kačiš na Taru i Ša, nemaš svoj život, nemaš, kačila si se na Gagija, na Lunu, ajmo, nadica, ali ne, ja želim na tebe voz, da se kači. Ma, voz, ja pa nemoš ti na mene se nakačiš, previše si debel. Ja volim vitke, volim fit. Ne volim te debele, ne volim. Uf. Moraš trening da se baciš. Pa mogu da volim koga hoću, ali ne volim debeli kojima smrdi bulja 24-7, usranog dupeta šeta. Pa, ne volim. Nema veze, ima ko voli. Pa, hvala Bogu, svi imate razne fetiše. Tako je, tako je. Znamo koji je tvoj. Malo znamo, dupe, ja malo onu drugu rupu, pa ja, usta. Ja volim fit, devojke, volim fine, volim normalne, normalan seks, uživanje s njima, ne volim debeli rošan. Vidim koji je normalan, hardcore. Ne volim debeli rošan. Malo nadimo, malo bužimo, malo čupamo. Koje prde i usrednog dupeta šetu. Svaki put je ovako lonje spuštene i crnoti na bulj. Majke, šetala si usrednog dupeta, debela. Tako a to valjda popusti. Evo da nabeđuju Ivanu. Ivanu i ovog, bre. Ne Ivanu, ovog, kako se zoveš? Kako se zove ovam? Miljanu. Miljanu si Ivana ti je u glavi. Ne, mi je u glavi. Pa samo Miljanu Ivana. Ivana, Miljanu dobro sam si ja nabeđivala da sere prdi smrdi. Verujte mi, koliko sam puta samo vidio Erminino usrano dupe. Nisam teo, veruj mi, govorim. No. Mi žao. Veruj mi. To usrano dupe si nužda pozdraviš. Šta? A Sandru nije. Zamisli, meni je pružio ruku i došao i upitao se. Ja sam naravno. Se baš na to očudu, rekao šta te je pitao? Vidimo vas kako hoće. Šta te je pitao sinoć? Šta te je pitao sinoć? Nije me ništa pitao, došao, pozdravio se, stao tu malo s nama i to je to. A Tara nije bila tu? Pa ja sam se začudla, pa sam pogledala, sam mislila da je tu, a onda sam bila da ona sedi na... Ermina, na trenutak ću te prekinuti, idemo kratko na reklame, vratit ćemo se brzo. Debela usrana.